Ko si ti? Za koga radiš? Ko te plaća? Dragi gledalci, dragi prijatelji, dobrodošli, bolje me našli ovde u Budimpešti. Nemojte da vas zbuni iza ovaj kolorit i ove zastave i sve ostalo. Ja se nalazim ispred ambasade Srbije u Budimpešti. To je ona čuvena ambasada koja je zatvorila vrata našim studentima koji su išli biciklima ka Strasburu, a kao što vidite sada se nisu zamandalili, nisu spustili roletne, sve je u redu. A zašto? Zato što ne rade. Sa ove ambasade mnogi će liti suze tamo negde kada počnu da rade iz razloga što će sutra veče na ovom trgu sa ove ovamo strane, trgu heroja, verovatno biti jedna od najvećih proslava u ovom milenijumu u Budimpešti i u Mađarskoj, a znate razlog tome, to je pad diktatora, ruskog kolonaša Viktora Orbana. Ne znam da li će sutra, nakon izbora, srpskoj ambasadi spustiti zastave na pola koplja u ime tuge nakon poraza njihovog omiljenog Viktora Orbana. Ko nije znao, vidi čuda, ambasada Srbije se nalazi na najpoznatijem trgu u Budimpešti. Nije ona od uvek ambasada Srbije, ona je pre bila ambasada Jugoslavije, jedne, druge, treće, šeste. To odavno potiče iz nekih vremena kada se ta država mnogo cenila. Iz tog razloga je dobila ovako ovo jedno fantastično mesto. Za one koji eventualno ne znaju, obe ove zgrade su u stvari deo tog predstavništva ambasade Srbije. Znači baš jedan raritet niz Andraši ulicu ili Andraši put. Ima mnogo ambasada, ali nijedna nema dve zgrade i nijedna nije na ovako dobro mesto. Eto, za one koji eventualno nisu znali, koji nisu bili u Budimpešti, koji nemaju tu informaciju i ta mala trivija za vas. Toliko, dragi gledalci, pozdravljam vas ovako pomalo umoran iz Budimpešte nakon mnogo dešavanja već ovog prvog dana, a sledi ono glavno, izborni dan i dan posle koji često zna da bude još interesantniji. Srdačan pozdrav, kamerman, prati me kamerman, hvala. I ja bih htio još samo nešto da vam vrlo važno kažem. Đorđe Doža ut, Andraši ut, Oktogon, Njugotipaja udvor, MTK stadion, iza leđa je Varoš i Liget. Ajde da vas čujem, ko divani mađarski, pa makar i sa greškom. Srdačan pozdrav sada definitivno, dragi gledalci, iako mi je žao da se oprostim od ovog trga. Ko si ti? Za koga radiš? Ko te plaća?